neće od majke da napravi vešticu. I jedna od tema od sinoćne emisije u Zadruzi bile veza Marka Miljkovića i Lune Đogane. Jedan od onih koji su pričali bio je i Lunin otac Gajgi Đogani. U jednom momentu bila je spomenuta i njegova bivša supruga Anabela Atijas. To Luna nije mogla više da sluša pa je napustila emisiju i otišla sa Miljkovićem u hotel. Ono što je zanimljivo jeste da je Gagi u jednom momentu rekao da Anabela nikada nije podržavala vezu Luna i Marka. Meni najbitnije da je moje dede srećno, ne mislim da Marko može da je ugrozi. Ja sam ih ostavio u miru kada sam ulazio u Zadrugu 3. Anabela se pomirila sa tim da ne može da utiče na svoje dete, da ne može da bude sa Markom, da li je htela, u to ne mogu da ulazim. Sad verovatno su se tu dešavale neke svađe, ja to ne mogu da znam. Anabela i ja se u dosta stvari ne slažemo. Kad je u pitanju Luna, ja razumem Lunu, ja sam uz Lunu. Pročitao sam poruku koju je Anabela napisala, rekao je Gagi. Gagi pozdravlja svaku Luninu odluku, on veruje u ljubav. Što se tiče Anabele, ja nju razumem. Anabela nije protiv Marka zbog Marka jer je gledala Lunu kako pati. Ovdje se samo pravi bauk da bi Anabela ispala najgora, govorila Ermina. Anabela je Marka poštovala i nikada ga nije prihvatila kao Luninog dečka. Suština problema je to što Anabela neće da prihvati Marka kao Luninog dečka, govori je Đedović. Anabela nikada nije prihvatila vezu Luni Marka. Anabela je morala da se pomiri sa činjenicom što Luna voli Marka, nije mogla s tim da se bori i odustala je. Kada su neki problemi između Luna i Marka, Luna mene zove. Luna ludo voli Marka i ona ne voli puno da sluša kritike. Ona je došla zbog ljubavi prema Marku, nju ne zanima novac ni karijera, otkrije ukratko Gagi Đogani.